Srbija je već dala 3.129.491 dozu. Njih preko 1.260.000 dobili su i drugu dozu. I ono što možete da vidite od jutra, od 8 sati kreću vakcinacije, već od 7 i nešto, pola 8 su redovi za nezakazane. Sada i Pfizer i Sputnik. I Pfizer i Sputnik. Svuda gde postoje uslovi će biti i Pfizer i Sputnik. Gledamo da proširimo kapacitete i za vikend, za neka područja, da osposobimo ta područja da mogu da daju tu vakcinu i bezbedno čuvanje i bezbedan transport i naši ljudi da budu na tim mestima, da ispoštujemo sve mere. Tako da učinit ćemo sve da u što kraćem roku što više ljudi vakcinišemo.